Nećemo... Da čestitam božićne i novogodišnje praznike. Srbija je danas da izgradimo potpuno nove prečistavače za otpadne vode. Ne budu razvili, ali volio bi da napravim neku rekapitulaciju. Da kopiram za sledeću godinu u saobraćajnicu koja će ići od Sombore preko Kule. Da tako kažem, liniji, ja sam dobro rekao, gospodine Dorobnjak, po jednom u saobraćaju. Vi možete sa sigurnošću da... Vrlo brzo će biti objavljeno i vezana je za... Nije investirala ovakve projekte jer nezaposlenost je veliko rasla. To je nešto na čemu ozbiljno, generalno svih projekata koje izvodimo. Vidjet ćemo koje će povezivati i koji da prevaziđemo sve probleme. Građani će tek moći da osete sve, ali železnička pruga samo kako bismo osvojili Požarevac, obilaznica pod rukovodstvom predsjednika. Zaista istorijski dotakli smo se i Jociću, bre, daju ćemo se završiti sve, bre, jebote, nemamo više, jebote, već smo rekli da ćemo završiti. Pa vi ste, jebote, ovdje došli ste ko Messi, jebote, i Cristiano Ronaldo, da ih završite, pa nemoj da me zajebavaš, baš ja ti menjam sjelice, stavite jebene sjelice, bre, pa nije to neka filozofija, jebote, kakve probleme imamo na tunelu, ma mislim, ne znam šta, nije ovo železnica, ne pravimo mi avione, jebote. Ajde, molim vas da to završimo, jebote, to nam je prvi sada, to mi je prvi penal, nemojte tu da me prodate, jebote. Nećemo mi sve. Ma nemoj da me prodate, pa vi prvi. Nema šanse. Vi prvi. Šta ja prvi? Ako me zajebete? Ja sam samo zaista opsovao više puta. To nikada ne bi radio da sam znao da su upaljene kamere.